Tokom sinoćne emisije Gledanje snimaka došlo je do novog potpuno neočekivanog okršaja između Miljane Kulić i Nenada Macanovića Bebice, koji je isprozivao njenu majku Mariju Kulić, koja mu je nekada bila najveća podrška. Naime, haos je nastao kada su Miljana i Ivan Marinković razgovarali o zajedničkom detetu Željku, sa kojim Ivan trenutno nema nikakvu komunikaciju. Rasprava je trajala satima, a na kraju su uspeli da se dogovore da je vrijeme da se uradi DNK, kako bi Ivan imao prava da viđa dete kad on poželi, ali bi morao i da plaća alimentaciju. Pitanje je trenutka kada će se dogoditi njihov izlazak iz elite, ne bi li se uradila DNK analiza. Uradi DNK, priznaj dete i završio si sve, rekao je Mića. To ću ja da tražim i da mu tražim pare za sve, rekla je Miljana. Mene boli uvo za vas, bitan je odnos vas sa detetom, traži DNK i sve će biti u redu, ali ti to nećeš, govorio je Mića. Prva rečenica koju je Mića rekao kada se Željko rodio je bila da su oni prihvatili dete samo da bi nastavili lozu, rekao je Ivan. On nije hteo da radi DNK jer je očekivao da će sve biti normalno nakon prošle sezone, dodala je Jelena. Sad ću ja tražiti DNK i da plati sve alimentacije. Neka se uradi, dodala je Miljana. Kad ćemo to da uradimo, upitao je Ivan. Kad hoćeš da plaćaš alimentaciju od rođenja, dodala je Miljana.